samo bih rekao da je ovo dokaz koliko imam poštovanja od ljudi, iako je korona, sve smo bezbjednost, uradili smo sve bezbjednost da budemo, da imamo distancu, da imamo dezinfekcijska sredstva, ali ovo je samo meni drago što je narod ispoštovao ovo što sam ja, naše druženje koje smo stavili, i drago mi što je narod ispoštovao mene, ništa više. Bilo je puno naroda, međutim, to je bilo i očekivati, ali se puno ljudi dobrovoljno odazvalo da dotjeraju svoje bikove. Kako to komentirate? Pa ovo su ljudi koji ne drže bikove komercijalno, ovo su ljudi koji drže od srca bikove, što vole. Ovo je dokaz da ljudi drže bikove koji vole, nije interesantno novac jer su besplatno svi došli. I hvala im od mene i puno im hvala. Thank you.